nedelju 23. januara ekipa Partizana je stigla u Bele, gde će ostati do 6. februara 2022. godine. Kako bi se odmah uveli u trenažni proces, crno-beli su odradili trening oporavka da bi od ponedeljka startovali sa predviđenim aktivnostima. Sa početkom od 10:30 usledio je trening u teretani, a potom i tehničko-taktički deo na terenu. Kondicioni treneri Aleksandar Tomić i Miša Filipović izneli su plan rada. Što se jučerašnjeg dana tiče, bio je uvodni trening, dakle trening neke vrste adaptacije na uslove koji su ovde drugačije od onih koji smo imali u Beogradu, podrazumeva se. Što se jutrošnjeg dela tiče, radili smo na daljem razvoju maksimalne sile, odnosno snage kod fudbalera, što je jedan od ključnih parametara u modernom fudbalu. Utakmice kreću, međutim još uvek smo u jednom visokom intenzitetu i on će trajati još određeno vreme. Noge će biti teške, to je normalno, još određeno vreme, a onda kada dođu prave takmičarske utakmice, onda će to sve biti bolje. Akcenat je na najmlađima kojima je to najviše zapravo potrebno i rade zaista intenzivno i mnogo i ostali naravno po potrebi u zavisnosti od situacije. Za popodne je zakazan drugi trening na terenima Kaja Resorta u Beleku.